Mala pauza za volontere, tovari se voda. Evo nas ovde na licu mesta, nedelja je negde oko 15 časova. Dobar dan, Sanja. Dobar dan. Ova je voda koja je stigla juče? Ova voda je stigla juče iz Bugarske i Sofije, iz naše ambasade, a to je donacija građana Sofije. I obzirom da imamo potrebe da Vladimirci nemaju vodu, tovarimo da ide kamion sutra ujutru rano. Kako to ide? Sa kim kontaktirate? Sa vašom centralom? Pa kažu treba tu i tu ili... Ili sa centralom ili sa kolegama, odnosno sa Crvenim krstovim u gradovima i opštinama. Tako da mi imamo brojeve telefona, imamo kontakte stalne i u redovnoj situaciji, a sada su pojačani kontakti i onda se čujemo, ljudi kažu šta im fali i tako. E sad šaljate, koliko je ovo? Ja ne znam koliko, kamion je negde oko 10 tona, sad voda će biti verovatno oko 9, jer treba da stane kamion u Beloj Palanci da pokupi nekih šest kutija nove opuće. To sve što imamo vodu ovde ili će ostati još malo? I ostaće još neka količina. U drugom magacinu imamo još neku količinu, ali gledamo da sada ovu vodu pošaljemo, jer je sad već sve manje potrebe za vodom, tako da ne ostaje kod nas, odnosno da ide dalje tamo gde treba. A šta je još ostalo u magacinu? Ima, pored vode, mi smo dobili juče i hranu, popriličnu hranu iz Sofije, tako da kada budemo još malo prikupili, opet ćemo slati, ali tada samo hranu. Znači, koje posao? Koje posao to iz Sofije? Vi ste tek noćestvo dobili? Da, sinoć smo dobili, pa došao je kamion, ja ne znam, mislim da je ambasada u pitanju, naša ambasada, ili konzulat, ne znam kako se to već zove. I oni su poslali do ovde, mi smo to sinoć istovarili, evo sad otovaramo i...